Ćao, ja sam Đura Putnica kroz vreme, a ovo je moj lifestyle time travel blog. Danas je sa mnom i tu Bog vremena Kronos. Tako je. A današnji video je spremio ponovo naš divni i dragi snimatelj, režiser, kamerman, montažer, producent, sve, Daka. On je za nas spremio spotove inspirisane prošlošću na koje mi treba da reagujemo. Znamo šta gledamo. Pa, mislim, ne znam da li ti znaš, ja pretpostavljam za neke koji mogu da budu, ali nisam ih odgledala sve, tako da, bit ćemo iznenađeni, možda neki znamo, možda neki ne znamo, ali u svakom slučaju tu smo da reagujemo. Ćemo da krenemo sa prvim spotom. Apsolutno, da. Ajde. Idemo prvi. Klasik. Remember the Time, Michael Jackson. Pretpostavila sam da će ovo biti. To je selimo klasik. se u stari Egipat. Jeste, evo, putuju kroz vreme, isto kao i mi. To je Sada iz peska, Memnonovi kolosi, Nefertiti, Sfinga, piramide, gde ćemo da završimo i luksuz papuče, luksuz ogrlica, koliko je, dobro, kruna inspirisana Nefertiti, u redu. Nešto za brdo. Spot Ovo je inače jedan od najskupljih spotova u istoriji. Sad ne znam koji je budžet imao, neki milioni su pitanje. I baci lavovima. Stvarno ga baciše lavovima. Baciše ga lavovima. Već sam videla, sklonjaj. To smo pričali u Reusu, ova zmija samo vladar može da ima, ne smiju ostali. Morali su da... Malo umetničke slobode. Da se veselu i gledu u asfalt. Đuro Planetik. Kad živ faraon predsjednik. Ajde više, opala. Evo ide tranzicija. Evo ga. Gesto. Tako je. Normalno, idemo, fotografija. Malo odeća nije istinska. Ovo je, on je došao iz budućnosti, Jeste, da, imali smo na početku onaj peščani sat, on je došao preko peščanog sata. On je prvi putnik iz vremena. Misliš da je on prviji od mene? Prvi, ne znam, ali prvi da. Šta istorijski ne daš, setaš? Aladin, ovo su Aladin momenti. Da, htjela da kažem. Oni trče po... On Blade tu. On trči po bazaru. Ovo je souvenir shop odmah tu. Timeline Souvenirs. Sad on igra sa ovim ženama koje ne izgledaju egipatski uopšte. Ovo je istorijski gulaš koliko vidimo od spota zapravo. Nefertiti Blade, nedeljno popodne, dosta je svega, hoće još da se hladi. Hoće malo da se brkne, kako on došao do nje? A on može sve. To su oni ranije zaljubili. Opa! Kako se to desilo? Pa ništa ona ga je videla na prvi pogled, ljubav, strast na prvi pogled. Opa! I ovo sad... Inače, ne znam da se zna u Egiptu je tako običaj da ono, u nedeljno popodne svi moraju da igraju dok ili će biti bačeni lavovi. I moraju ovako da igraju sve vreme. Ja, ali meni je jako interesantno što ovaj taj egipatski kao stil igranja u suštini je zato što su te prikazi na egipatskim grobnicama, pa tako izgledaju 2D i onda sada to je inspirisalo koreografiju, walk like. Sad će se pretvoriti nešto, čekaj. Čekaj, meni u glavi brene. Pesak, bravo, da. Lepa Brena, ti si moj Grek, još uvijek smo u Egiptu, ovo je srpska varijanta Egipta. Naravno, još jedan klasik. Nedeljno popodne u Egiptu, par 2. Malo Egipat, malo neoklasicizam iza neki, malo... A ovo je futuristička kruna. Njegova, čekaj, da, izgledala je futuristički, oni su neki putnici iz vremena. I ovo je isto futurizam i njena kruna je futurizam. Ova kragna niđe veze. Dobro, ali veoma, oni su baš putnici kroz vreme, to se vidi. Boško je zainteresovan. Da vidi ko je, pa druga Brena, ali Brena kad digne obrvu kao uđad oko, dakle je spržilo, ovako digne obrvu, urokljivo oko. Ovdje imamo sada obrnutu situaciju, ovdje je Brena zapravo kao Hatshepsut, ona je glavna tu, ona vlada, a ovaj Boško... Nije faraon. Ovi teoretičari zavare što su rekli da potiču od zemaljca. Ja mislim da ovo radio Deki Milićević.
najveći teoretičar zavere. O, Brena baca! Baca i magije! Brena odvraća magiju. Je li ovo uegipatska magija klasika? Ne znam, nisam još ovu magiju videla. Pobedila je igrajuća Brena iz Baldahina. Seki Aleksić igraju. Ova Brena ima šorc. Sad imamo Ilvisa i pesmu Stonehenge. Nikad čuo. Mislim da, pa ovo je neki biser koji nam je Daka izvukao. Hoće biti Stonehenge-a. Vidim talk show. Pa, mislim da je... Ti? On pati. Sa prošlim vremenima. Ima sve što može da mu poželi ikada. Ima svoj talk show. Nešto ga, neka patnja, nešto ga muči. Video je Stonehenge. Gde? Evo ga. Gde je? Morabili, evo, Stonehenge Souvenirs. Šta je? Koja je funkcija Stonehenge-a? Evo ga. Ovo na Euroviziji, šta je ovo? Ne znam, ali on zna istinu o Stonehenge-u. Mislim, zna da je starost, lepo je datovo Stonehenge. Znači on ima, suma sumarno, on ima frizuru od $1000 i on razmišlja o Stonehenge. On razmišlja o Stonehenge, njega muči... A sada i kuva i dalje razmišlja o I Stonehenge. dalje razmišlja njega, muči pitanje koje muči mnoge. Šta je Stonehenge? Tu su bile i sahrane, znači verovatno je religijska funkcija tog objekta, Ali napravio Stonehenge od papira, sve vreme razmišlja o Stonehenge. Drža spava, čovjek razmišlja o Stonehenge. Svaki suvenir je... ali čekaj, ako ima pare za tu frizuru, možda kupi Stonehenge, verovatno. Ceo, pa ne može zato što je to UNESCO zaštićeno. UNESCO zaštitio Stonehenge, ne možete kupiti Stonehenge. Da li on gleda zalazak ili izlazak sunca? Ne znam. Zato što zalazak sunca je recimo... Simbol? Da, ne, zalazak sunca se tu nešto poklapa na I evo ga pokazuje! zimsku kratkodnevnicu, da, a izlazak na letnju dugodnevnicu, izlazak sunca. Dirljivo, da. Ali pošto on nije letnje obučen, da ovo je neka jesenja odlična. Evo ga pokazuje 500 puta. Souvenirs, Timeline Souvenirs je od njega samo profitirao, onoliko svaki souvenir Stonehenge. Znaš ono ženu što se udala za luster? Ja mislim da će da ovdje padne neka svadba. I on samo želi da sazna koja je poenta Stonehenge. On želi da... Stonehenge. Imamo... Šta je bilo? Jednu... Nisam stavila. Grčku. Lizzo, Cardi B, Rumors, novija jedna pesma. Aha, evo prikaz na vazi. Nećete verovati kako sada izgledaju. Kako sad izgledaju grčke vaze. Ovo je više inspirisano crtačem, ja mislim, naravno, Herkules, nego... Vidim. Da. Mislim, kolorit je interesantan, ne baš grčki, ali... Opa, tvrko je vaza. Vidi šampanjac, malo puardi to je testa. ono Herkulovo piće. Da. Ili puardi. Evo ih muze. Ovo je malo... Ova odeća je malo modernizovana za... Da. je tako... Ali dobro, vidi se omaž Disneyevom Herkulu. Jeste, to su i te sandale. I frizure nisu isto grčke, Cardi B, sliteri, neki sliteri Cardi B. Slični kao da je neka suđaja kao da vodi svake. Dobro, ovaj sliterni moment, mislim, kao sliterni moment, palusidni moment. Evo sad ide ovo isto iz Herkulesa. Nema ovdje mnogo grčke, nema ovdje. Ali Cardi B ima šešir koji je kao... Donski stup. Pa da, kao kapitel stuba. Čekaj, Lizzo ima kao ove drške amfore. Da, ona ima dijademu i kao drške amfore. Od tolikog bogatstva prosto ne vidim što sve ima. Jedan interesantan spot svakako i drago nam je kad bilo koga inspiriše prošlost da uradi nešto kreativno, pa... Koji ti je omiljeni? Koji mi je omiljeni za sada? Znaš koji je meni? Nismo još završili. I meni je Stonehenge za sada. Sad imamo Fall Out Boy, Centuries. Ovo je malo Rim. Gladijator koji treba da ide u arenu, tako? Zarobljenik neki prvo, a? Gladijator su opremu, zašto bi, ne znam. Ne, to je ratnička oprema. Samo oni daju neko mito. Ne. To je magija. Kakva magija? Kako preskok i CGI. Rim, malo Rima, malo Koloseum. Inspirisano Gladijatorom, borba
Što ova devica Marija predstavlja? Ne znam, malo pogorodica, možda progon hrišćana. Možda on hrišćanin pa ga progoni i zato su ga zarobili da se bori papa. Eto je njega. Svi su tu, kao nekada. I oni putuju kroz vreme, i oni imaju sve i svašta. Normalno. I malo neki prsluk, kao Boža iz bloka. To, sam da imamo kom će se disciplinom platiti. A ovo svi posmatraju izgleda ovu borbu, svi, ovo je neka srednjevekovna, ja bih rekla, kraljica. Kažem da je ovo miks, lepo. Kupus. Ali tu je bilo, jednostavno, tu je trebalo da bude i više scenografije u tim gladijatorskim borbama, malo to da nije bilo samo ono, staviš nekoliko ljudi da se biju sred arene, to je spektakl, to je... Lepo lete u prašini. Zašto tako malo spotova inspirisano prošlošću? Ovdje mi spot dok se ja setim kako se zove čovjek. Giordano Bruno! Evo ga. Giordano Bruno zapravo... Oni svi gledaju to. I svi se dive. Možda ovo nije Giordano Bruno. Ne, ovo je ovo! Zašto je anđeo? Giordano, toliko mi je trebalo da se setim Giordano Bruno, on je na kraju anđeo, nije ni Giordano Bruno. Sad će Mad Max da dođe sa buldožerom da ih... Furry Road kreće. Ali pesma mi se sviđa. Skupa priča. Idemo sada, jedna reklama koja je kao spot, reklama za Pepsi, Beyoncé, Britney, Pink. Ovo je... One su tri gladijatorke, sad će da bude Aha, Pink i Britney, i to je to. To je to? Skupo, istorijski, nisu ovi baš kostimi. Pa od onoga što smo videli do sada, može. Možda otkud verižnjača. Dobro, one su spremne za borbu, s kim se one bore? Sami su se jedan protiv druge? Da. Koli će pobediti? Gladijatorke. Pobedit će mir u svetu. One ne žele da se bore, Enrique ne zna šta ga je snašlo. Znaš šta ne žele? One samo žele da pevaju. One žele da pevaju. Tako je! Pada Pepsi. I one putuju kroz vreme, zapravo svi ovdje putuju kroz vreme, stigo Pepsi. Dobro, ovo je sada spektakl, da su oni imale još tu neku... Ovo je koncert Bokte. Da, još da su... Uraganke. Uraganke, Hurricane. Da. Tako je. On je hteo da ih gleda kako se biju, da se valju po blatu. Svi su srećni, možda je svako dobio po deo tog magičnog napitka. Pa zato, ili samo su srećni što gledaju ove tri divetine kako nastupaju. Ne mi spojuješ, viš kako je interesantno, ode magični napitak. Eto, ode Enrique! To je zapravo jedino što je držalo Enriquea. Ko ne uživa u našem koncertu, ne uživa u životu. Oslobodiše lavi Enrique, daju svima magični napitak, a šta je sa Enriqueom? Pojeo ga lav. Ovo su bile naše reakcije. Zaključak da damo, treba više ljudi da se inspiriše prošlošću, a da ja razumem zašto to nije tako. Ima iz kasnijih perioda, ovako ranijih perioda nema toliko sa različitim stepenom uspešnosti, ajde tako da kažemo. Ima dosta onih koji su kasnije inspirisani francuskom, jel' tako, Beyoncé. Ali evo ovaj gospodin što je bio zaljubljen u Stonehenge, on je, mislim, najbolje to uradio. Ja mislim da je najbolje. On se držao okvira onoga što zna i onoga što želi. I onoga što ne zna, on je svestan onoga što ne zna, on je svestan da on ne zna čemu je služio Stonehenge, kao što je to jedna velika misterija. I to nam je favorit za sada. Ostalo, mislim da je previše skupo zapravo napraviti ovakve spotove, da dobro izgledaju i da zato se ljudi... Nećemo tako, mislim, Michael Jacksonov je bio skup i da se dobro izgledao. To se taj bi ja izdvojio kao to najpribližniji ono, da se neko iscimao. Ja bih pohvalila Brenu zato što je za pokušaj kod nas... Originalnost. Pre svega. Pre svega originalnost, tako nešto uraditi na Balkanu, veliki je to korak, veliki uspeh. I sada šta, Stonehenge, pobednik. Da, Stonehenge je pobednik, ostale... Tako, to je bilo to za današnji video, gledali smo spotove, lepo smo se zabavili, nadam se. Jeste, a vi znate i sami, like, subscribe, share i send to all, vidimo se u sledećem videu. Ćao!